Uvrštenje, povedljivo. Beži sa svetlom. Naša prijateljica Branke, koja ima vezu u pogledu. Je, Marina, ajde zove je kući. Ajde, da listite tu poruku da vidimo. Nemam pojma. U drugoj sobi. Situacija je krajnje delikatna. Nije mogao da se učini.
teška bolest. Smeh me laka zemlja. Fakultet sam dotavio zbog njega. Devojka me ostavila. Prijatelji. Ali vredilo je. Takvog prijatelja nikad neću imati. Jesi li? Ja. Bio mi je kao brat. Prvu golu žensku on je pokazao. Sve smo prošli zajedno, sice i rešetka. On je radio. Zarađivo je. Cijelu porodicu je izdržavao. Mene, oca, majku, brata, sestru su. Šta ćemo sad bez njega? Jaaaj! Treba kum da postane. Upoznao me s mojom ljubavnicom, budućom ženom. A sad ga nema više. Šta ću ja sad bez njega? Ljudi, vreme je da krenemo dole. Yes. Ljudi čekaju, sahranimo pokojnika, pokojnu dušu, prosti. Ajmo na pivo.